Gost jutarnjeg programa je doktor ekonomskih nauka Slobodan Ilić, koji je pokrenuo inicijativu za kontrolu budžeta grada Valjeva. Ta inicijativa je lično potpisana i zato evo on je tu da nam pojasni njegove motive da pokrene jednu takvu inicijativu. A naravno, jasno nam je svima da postoje već niz godina praktično brojne kritike načina korišćenja gradskog budžeta. Dobro jutro, prvo i dobrodošli u jutarnji program Televizije Valjevo Plus. Dobar dan. Evo, dakle, šta je bio vaš osnovni motiv da pokrenete jednu ovakvu inicijativu? Krajem 2019. godine ja sam uputio pismo jednom bivšem gradonačelniku, načelnici gradske uprave i službi budžetske inspekcije grada Valjeva, da na osnovu nalaza o nezakonitom postupanju gradskog rukovodstva u raspodeli plata i korišćenju naših para iz našeg budžeta, da se izvrši budžetska inspekcija direktnih budžetskih korisnika, počeo od 1. januara 2018. Dakle, motiv zašto sam to uradio bio je da se ne dešava da nam pare uzimaju, otimaju na način koji je potpuno nezakonit. Dakle, ono što je konstatovano od strane državnog revizora nije konstatovao Boban Ilić, pa sad neko će reći da li on stručan, nije stručan i tako dalje. To je utvrdio nadležni državni organ i eksplicitno stavio u svom izveštaju koje je poslao gradskom rukovodstvu. Posle toga zapravo ništa se nije dešavalo. Naprotiv, rukovodilac odseka Tabašević je rekao kako oni nemaju nameru da vraćaju te pare bez naloga službe budžetske inspekcije i da ne mogu to da urade, jer navodno državna revizorska institucija nije kontrolisala plate, nego je kontrolisala nešto drugo, ali je usput konstatovala da su plate nezakonite i da su isplaćene više nego što zakon to dozvoljava. Zapravo oni su nama rekli, mi smo uradili jednu evidentnu nezakonitost, oteli smo vaše pare, građana Valjeva, i šta nam možete? I ne samo da su to rekli, nego su nam poručili i otimat ćemo i dalje vaše pare dokle god to budemo želili da uradimo. Drugi dokaz je sadašnja garnitura rukovodeća u gradu Valjevu, koja je konstatovala da je bilo nezakonitog povećanja para, nezakonitog povećanja isplate plata, i oni su svoje plate, da tako kažem, upodobili zakonskom okviru. Neki kažu da su te plate vraćene, smanjene. Zapravo, oni su upodobili zakonskom okviru kako zakon nalaže. Da li su oni uradili nešto što je potpuno zakonito? Pa nisu uradili. Zato što zakon, između ostalo, kaže, i ja sam u ponovno upućenom pismu gradskom rukovodstvu im rekao šta zakon kaže. Zakon, osim toga da moraju da budu upodobljene plate sa zakonskim odredbama, kaže da je da su odgovorna lica obavezna, ne da hoće, žele, ne žele i tako dalje, da su obavezna da kada dođu do saznanja, a došli su do saznanja da su otete pare građana Valjeva, traže od onih koji su to uradili da to vrate u budžet. Dakle, sve su to motivi koji govore zašto sam ponovo uputio pismo kao građanin sa zahtevom da se izvrši budžetska inspekcija, da oni koji su oteli naše pare vrate te pare u budžet i da se svi oni koji su oteli te pare i, da tako kažem, ostvarili korist, kazne u skladu sa važećim propisima. Zašto govorim o umnožini? Govorim o umnožini zato što najčešće kad se smeni vlast, ona ode
bez ikakve odgovornosti za nezakonita dela. Da bi se jednom stalo sa tim i da ne bi sve se, kao što to obično biva, svalilo na gradonačelnika, koji je svakako najveći krivac, on to nije mogao da uradi sam. Morao je da ima ozbiljnu logistiku. Ta logistika su između ostalog i načelnik gradske uprave, koji i dan danas ćuti, rukovodilac odseka odeljenja za financije, gospodin Tabašević, koji, gle čuda, sada je obrazlagao kako i bez naloga službe budžetske inspekcije plate mogu da se upodobe onako kako zakon kaže. Dakle, obmanjivao nas je ili prvi put ili drugi kada je rekao da ne mogu ili sada kada je to uradio. Dakle, to je jedan opšti javašluk. Iza nas kao građane je tragično da oni ljudi koji su učestvovali u nezakonitostima i dalje odlučuju o našim parama. Ono što je bitno, to je da se ovde ne radi o peticiji. Ovde se radi o ličnom zahtevu, što znači da taj zahtev može da pošalje bilo koji građanin koji hoće i sme. I postavlja se pitanje da li u Valjevu ima 1000 Davida koji su spremni da se bore protiv budžetskog Golijata, da tako ne zovem one koji vladaju, i da li žele da na taj način odbrane svoje pare. Ono što je kvalitet ovakvog pristupa koji zakon potpuno podržava je taj što oni ne podržavaju mene ili neki moj interes, ili kao što biva kod peticije, gledaj, ako je potpisao ovaj, neću ja da potpišem zato što neću se nađem na toj listi zajedno sa njim, nego to podnosi svaki građanin, može da preuzme sa odgovarajućeg linka kompletan zahtev koji sam ja uputio, da samo doda svoje ime i prezime i podatke, i to postaje njegovo vlasništvo. Još jednom ponavljam, ovo je inicijativa gde građani svojim aktivizmom treba da pokažu da li nas ima u gradu 1000 koji su spremni da izvrše pritisak na lokalnu vlast i lokalno rukovodstvo, da naše pare upotrebljavaju na način kako to zakon kaže, dakle u skladu sa zakonom, najefikasnije, najefektivnije za naše prioritetne potrebe. Evo, vidjet ćemo da li će biti 1000 građana koji će potpisati jednu takvu inicijativu. Mnogi će možda će, odnosno zahtev za kontrolu trošenja sredstava iz budžeta, skeptici će reći da je na javnim raspravama nacrta gradskih budžeta uvek nedovoljno građana. Tu su uglavnom predstavnici raznih udruženja, predstavnici partija ili predstavnici grada, ali to se završi na tom nekom prisustvu, kažu ljudi koji uglavnom stalno govore, jedni, obično vidimo jedna te ista lica koja su tu i ukazuju i zbog toga što poznaju dobro kako zakonski treba da funkcioniše budžet, ali jednostavno uvek se ljudi pitaju zašto je to tako. Da li građani smatraju da nema efekta njihova priča, jer se sve sprovodi uglavnom onako kako je zacrtano gradskom odlukom, ili se radi prosto o nekoj nezainteresovanosti građana? Pa tu je čitav niz razloga zašto je to tako. Oni se mogu podeliti u razloge formalne i suštinske prirode. Ali ono što je zajedničko i jednim i drugim, to je da je lokalna vlast uradila sve da građani imaju takav odnos prema javnoj raspravi. Počev od toga, formalnih razloga, da se dan, dva pred održavanje javne rasprave objavi javni poziv, da se uopšte, često se dešavalo da u trenutku kada objave javni poziv, u tom trenutku se ne okači na oficijalni sajt grada predlog o kojem treba da se raspravlja.
Dakle, samo se objavi poziv, a to se uradi nekoliko sati pre javne rasprave. Sljedeća stvar da se često dešavalo da se zakaže i javna rasprava u nedelju u neko nezgodno vreme. Sljedeća stvar koja je isto tako jako problematična da se na tim javnim raspravama zapravo ne razdvaja priča o budžetu i priča o, da tako kažem, infrastrukturnim i građevinskim radovima, odnosno ulicama koje će se asfaltirati i tako dalje. I onda često dođe do toga da na tim javnim raspravama umjesto da se priča o celini budžeta i osnovnim njegovim elementima, tu se, nažalost, i na nesreću nas građana priča o tome da li treba da bude urađena ulica ta i ta ili ne treba. Tako da najveći deo vremena zapravo se uzme na priču o ulicama, što je legitimno pravo građana, jer to je jedan njihov ozbiljan problem. I umjesto da, iako je bilo takvih predloga, se razdvoji priča o građanskim radovima koji će se raditi u narednoj godini, a priča o budžetu kao dve javne rasprave, ne, sve se to sastavi. Kad se tome doda da i vrlo retko se desi da nešto što građani kažu bude usvojeno, a da se ne dobije nikakvo obrazloženje zašto ono što je predloženo ne može biti usvojeno, kada se doda da se ne poštuje od strane lokalnog rukovodstva budžetski kalendar, tako da ima dovoljno vremena i za izmene itd. Sve su to razlozi zašto se kod građana ubija volja da učestvuju u priči o budžetu. Ako se tome doda i činjenica da jedan dobar broj građana ne shvataju da su budžet njihove pare. To je kao da su se pare iz vašeg džepa premestile u neko veliko bure koje je povereno gradskom rukovodstvu, koje treba na najbolji, najzakonitiji i najefikasniji način da to upotrebi za naše potrebe. Dokle god ta svest ne bude provejavala kod građana, zapravo doćemo u tu situaciju da sa takvim ponašanjem jednostavno budemo spremni da neko dođe u vašu garažu i svidi mu se vaš auto i uzme taj auto ili uđe u stan, uzme televizor ako je lep televizor i da građani ćute. Jer to su sve naše pare. Dok ta svest ne bude provejavala kod građana, dok ne bude provejavala svest da to lokalno rukovodstvo bez pritiska neće uraditi. Dakle, dotle će biti tako kako jeste. Mi smo imali eklatantan primjer potvrđene nezakonitosti o otimanju naših para. I ovo je sada jedan, da tako kažem, pokušaj na nepristajanje da lokalno rukovodstvo radi prema svojim željama, prema svojim motivima, na jedan bahat, nezakonit način, a da mi ćutimo i pristajemo na to. A šta je ono što je najeklatantnije, kako ste rekli, prekršeno u trošenju gradskog budžeta? Ili imate neke stavke koje biste izdvojili? Pazite, ja volim da razgovaram o činjenicama, o stvarima koje su dokazive, a ne po sistemu rekla-kazala. Među građanima provejava mišljenje da su mnoge stvari urađene nezakonito. Ja to, bez da sam imao prilike da se u to uverim, ne mogu da kažem, ali ono zašto nema nikakve dvojbe. Znači, još jednom ponavljam, to je izveštaj državne revizorske institucije, nadležne institucije za konstatovanje nezakonitosti. I kada me pitate da li je ovo samo priča građana, ona je svakako u prvom redu priča građana, ali se postavlja pitanje zašto odbornici koji imaju zakonsku obavezu, kako oni pre, tako i ovi sada, nisu reagovali i imamo prilike da čujemo pokreću se razne inicijative i tako dalje. Zašto ne rade osnovnu stvar zbog koje se nalaze u gradskoj skupštini, a to je da traže i prema budžetu grada Valjeva se odnose na zakonit način. Ako se odnose na zakonit način,
onda moraju pod jedan da traže da se vrate otete pare građana Valjeva i da se sankcionišu oni koji su to uradili. Na konferenciji za novinare jednog od odbornika je rečeno da građani praktično ne znaju, ne poznaju odbornike za koje su glasali, te da zato traže one koje poznaju, pa kod njih idu smatrajući da će na taj način ostvariti svoja prava i da bi trebalo promeniti u tom smislu neke stvari, da, dakle, da se zna za koga građani biraju, a ne da se to radi po partijskoj liniji kao što je to godinama unazad se radi. Jedan od imperativa ozdravljenja sistema i funkcionisanja je i izborni mehanizam. Očigledno da postojeći izborni mehanizam gde građani biraju liste, pa imamo situaciju da ta lista uopšte nije na bilo koji način ona lista koja će biti u Skupštini. Često se dešava da se među prvih 10 stave prepoznatljive ličnosti koje su u nekim svojim sferama kvalitetne, ali onda se desi da te ličnosti ne rade, ne postanu odbornici, ne rade posao za koji su građani glasali. Znači, brojni su razlozi da postojeći izborni sistem bude izmenjen. Mišljenja sam da određeni broj odbornika i takođe narodnih poslanika na nivou Republičke skupštine treba da budu birani neposredno od strane građana, dok jedan deo, dakle jedna vrsta kombinovanog sistema, treba da bude po osnovu partija koje su, stranaka koje su ušle u parlament. Taj odnos pogotovo je bitan na lokalu i mislim da svaka, da tako kažem, mesna zajednica mora da ima svog predstavnika. Druga je stvar zašto mesne zajednice su tu gde jesu i zloupotrebljene na svaki mogući način, a ne na način na koji treba da funkcionišu. Jednostavno, ja mislim da odbornici i uopšte građani mnogo više treba da budu fokusirani na novac koji odvajaju, kako se on troši, za koje namene, način na kojim se to predstavlja preko programskog budžeta mora da bude maksimalno pojednostavljen. Ljudi nisu glupi iako se time ne bave, ako im se nešto predstavi na jedan razumljiv način. Druga je stvar zašto, evo, imali ste priliku da slušate kad se obrazlaže predlog budžeta za narednu godinu, da se priča o nekim silnim ciframa sa zarezima. Znači, zaboravite kad dođe do kraja, onaj, kad govori o jednom broju, vi zaboravite kad dođe do poslednje cifre koja je bila prva cifra. Kome to treba? Tako da je sve to jedan po jedan razlog zašto ljudi ne učestvuju u tome i mislim da mi plaćamo jednu ozbiljnu posledicu i upravo svake godine to što radimo zapravo doprinosi da u ovom gradu sve manje i manje, između ostalog, mladih ljudi bude i to je nešto što, ako se nešto hitno ne promeni, mislim da ćemo postati grad staraca. Kakva su vaše očekivanja od odziva građana na ovu vašu inicijativu za kontrolu, za kampanju kontrole trošenja budžetskih sredstava i da li će možda neki od njih reći a zašto da se ta sredstva kontroliš samo od 2018. zašto ne i od ranije? Ja sam naveo 1. januar 2018. godine koristeći podatke koje sam našao u izveštaju državnog revizora. Što se mene tiče, može to da bude i ranije, ali jednostavno za ovo postoje jasni dokazi i ovo treba efektuirati do kraja.
da li će biti nekih drugih inicijativa koje će ići ranije, kasnije, to je sad nešto što je apsolutno pravo građana, ali kada me pitate o očekivanjima, pa nisam siguran da ovo je jedno svojevrsno testiranje. Znači, ja zaista želim da vidim da li u gradu Valjevu ima 1000 Davida koji smeju da urade nešto zašto im je neko sve pripremio, dakle nema više ono, pa mi to ne znamo, dakle stručno, potpuno obrađeno, samo treba da se potpišu. Drugo pitanje, mislim zašto imam tu vrstu zebnje, pa recimo ako ljudi ne shvataju da ovo nije stvar političkih organizacija, nego je bukvalno stvar nas koji živimo ovde, svakog od nas, primer za to je aerozagađenje. Svake godine, evo sad će početi ponovo priča verovatno o aerozagađenju, i naravno, kada se priča o tom problemu, uvek ćete čuti pa ne može to jedna vlast da reši. Naravno, ali ako pogledamo svuda u svetu kada se naiđe na probleme takve vrste, šta se zapravo dešava? Zadatak jedne vlasti je da ponudi građanima jedan akcioni plan koji kaže mi nudimo akcioni plan ili plan za rešavanje problema aerozagađenja za narednih 8 godina ili za narednih 5 godina ili za narednih 10 godina. Na osnovu toga treba da uvere građane da je to realno i da je to moguće. A onda svake godine, u prvoj godini realizujemo to, na kraju godine se podnosi izveštaj da li je to realizovano i snose se posledice u odnosu na to. A ne, mi stalno počnemo da pričamo kako taj problem počne da biva sve veći i veći, podiže se galama, ali u smislu da mi sada kao građani, vi, ja, bilo ko, zna da postoji neki akcioni plan koji kad pročitamo kao dovoljno pismeni ljudi, doćemo do zaključka da on nudi rešenje i dovodi do, da tako kažem, rešenja problema aerozagađenja, svakako to niti znamo, niti ćemo iz bilo kakvog dokumenta gradske uprave to moći da zaključimo, a onda kad nema toga, šta vi kontrolišete, šta vi uradite? Znači, mi se ovde lažemo kako se rešava problem aerozagađenja, a kada pitate lekare sa grudnog odeljenja, ja sam imao priliku da budem na nekim skupovima gde su neke eminentne doktorke koje su sada u penziji govorile o broju dece koje imaju astmu, o ljudima, mladim koji se bore sa respiratornim problemima itd. Nikog to ne interesuje. Ko će da gaji danas decu u gradu sa ovolikim aerozagađenjem? Gledat će prvi put da pobegnu odavde. I onda ćemo se pitati, a šta smo to mi uradili da se to ne desi? Pa mi smo samo pričali i godinama pričamo. I godinama ćemo, nažalost, pričati ako ne dođe do znači, potpuno... Sistemski mora, odnosno ljudi moraju zaista da shvate. Ali evo, čak i da se javi tih 1000 Davida, koji će svojim potpisom tražiti da se sve to prekontroliše, da se kazne oni koji su napravili sve te propuste. Mislite li da će doći do realizacije tog zahteva 1000 građana za kontrolom budžeta i za kažnjavanjem onih koji su napravili sve te, pod navodnicima, propuste, odnosno nezakonite radnje? Ja ne mogu da garantujem da će da dođe do toga, ali znam da sigurno neće doći do toga ako ne budemo podnosili zahteve. Ono što sa sigurnošću znam, to je da rukovodstvo grada mora da odgovori na taj zahtev i to što oni eventualno nisu odgovorili prošli put, pa ne odgovore sad, ne oslobađa i krivice za ono što je urađeno nezakonito. Ali svakako, svako ko je normalna vlast, svako ko pretenduje da normalno upravlja gradu, počeo od gradonačelnika, preko gradskog veća, preko gradskih službi, ako bi dobili relevantan broj zahteva, ne bi mogli da pređu preko toga. Znači, to je jedna vrsta pritiska,
kada neko ko treba da radi svoj posao ne radi taj posao u skladu sa zakonom. I to nije samo priča oko budžeta, to je priča i oko aerozagađenja. Znači, to je priča o mnogim problemima u gradu koji postoje. Ako mi kao građani na jedan civilizovan način ne budemo pokazali da nismo zadovoljni sa time kako neko ko treba da radi svoj posao, radi taj posao, on ga sigurno dobrovoljno neće početi sam da radi kako treba. Prema tome, ja se zalažem za to da na jedan civilizovan način, i ovo je demonstracija takvog jednog civilizovanog načina, da uradimo nešto... I formalno nešto. Se dakle zatraži. Tako je, jer ovde stalno postoji ta priča. Vi na raznim portalima možete da vidite ljude sa različitim, da tako kažem, imenima koji kažu treba ovo, treba ono. Evo sada imaju mogućnost da nešto, da sa reči pređu na dela. I to ne za mene, ponavljam, nego za sebe, svoju porodicu, svoje interese. I ako svi tako budemo gledali na ove stvari, kad su u pitanju naše pare u našem budžetu, i aerozagađenje u ovom gradu, i problem saobraćaja na Gracu, i tako dalje, mi ćemo doći u situaciju da jedan po jedan problem u našem gradu postane prošlost. Hvala vam na ovom gostovanju u jutarnjem programu televizije Valjevo Plus. Evo, nadam se da smo razjasnili motive vašeg pokretanja ovakve jedne inicijative. Rekla sam već na početku, vidjet ćemo kako će se to realizovati i vi ćete nam saopštiti. Do kada? Jeste ograničili to? Ne. Ne, niste. Nije ograničeno iz jednog prostog razloga. Građani su slobodni da bilo kada reaguju na to. Hvala još jednom. Hvala i vama na pozivu. Bio je doktor ekonomskih nauka Slobodan Ilić.